I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Dragi moji gledalci, sada je lepo vreme, kao što vidite. Nema kiša, ali je oblačno, ali dobro. Znači, lepo je vreme za neku šetnicu. Idemo sa Ćiru teretnjaka. Šalim se. Šta kažete za moje farbanje, a? Sam ga farbao, bre, ko s kompresor. I bolje. Idemo malo u šetnju. Neko trubi. Trubi neko. Šljivke sve popadale. Vidio sam ovdje nešto zanimljivo, neko je bacio. A šta je to bacio? Izgleda kao zvučnik. Peresvati. Mada izgleda mi kao da je prazan. 50 vati je dobar zvučnik. Au, ovo je štrak. Zato je i bačan. I zato što je prazan. Ali dobro, pošto ne može on da peva više, sad će Batamiksi da mu nađe drugu namenu. Sad ćemo mi to ovo da iskoristimo. Na lep način. Ostanite uz video. Biće ovo zanimljiv video. I šetnja se isplatila. Pronašao sam dva zvučnika, to prazno. Sada ćemo mi da ovi dva zvučnika, to jest kućište od zvučnika, da iskoristimo. Napravit ćemo nešto od njih. A šta ćemo da napravimo, vidjet ćete u nastavku ovog videa. Zato ostanite do kraja ovog videa i lupite taj like i zapratite kanal. Pišite nešto u komentar. Ali pošto su prljavi ovi zvučnici, to jest kućišta, morat ću da ih operem. Morat ću da ih očistim lepo, pa posle ćemo da vidimo. Moram nešto da smislim šta će da radimo sa ovi zvučnici. Ostanite uz video. Zvučnici su očišćeni, samo da se osuši. Smislio sam šta će da uradimo sa ovim zvučnici. Znači, uradit ćemo, će da presečemo tako tu, jedan i drugi, će da izvadimo ovo, i će da napunimo se zemlju, će posadimo cveće. Ima to da bude super. Cvetno ozvučenje. Jo da, ako da, bacite like. I ako vam se sviđa ova ideja, iskoristite zvučnik, a ne da ga bacite. Sunce je tamo, nećemo da radimo. Radit ćemo sve ovdje, u hladovinu. Evo, kao što vidite, i mačak je pametan, spava u hladovinu, neće na sunce.
Uspjeli smo. Još ovo da izvadimo. Ajde. Dobro. I evo ga. Polovina je presečena. Evo su delovi. Villager je odradio svoj deo posla. E sada tu treba to unutra. Ej, ovo će se izvati. To ne želim da se izvati. Ta mreža ne želim da se izvati. Vidjet ću, morat ću nešto da zalepim. Unutra sad moramo da zapunimo te rupe. Onda ide zemlja, pa cveće. A koje cveće vidjet ćemo. Ostanite uz video. I došao je na red da stavimo zemlju. Morat ću na brzinu ovo da uradim jer ide kiša. Vidite kako možete da iskoristite vaš zvučnik ako imate neki zabacanje. Nemojte da bacite. Možete da iskoristite čak i za neki ključevi, tako to stavite unutra, evo za neki šrafovi. Samo izvadite ovu mražu. To. Tu mražu izvadite. I eto vam kutica. Aj ja da napunim ovo sa zemljom, pa ću vam pokažem posle, kasnije malo. Pošto ne mogu s jednu ruku da snimam, a sa drugu da radim. Sporije ide. Aj, vidimo se kasnije. I evo smo. Stavio sam zemlju, posadio sam cveće, petunije. Još nisu cvetale, spavaju još, ali dobro, procvetat će. I evo ga, belo i plavo, petunija, ovdje se malo umazao, ali dobro, to može se ofarba sve, to se može ofarba da se ulepša, da izgleda još i lepše, ako možete da čujete, kiša prska. Sada ću da odnesem kod prozor da vidite kako izgleda to. I evo da vidite kako sada izgleda. Kada je stavljeno kod prozor. Mnogo lepše bi bilo da je ofarbano ovo. Ovo kućište od zvučnika. Da je ofarbano u crno. Znaš šta kažete vi? Da li vam se sviđa ova ideja? Eto tako možete i vi da iskoristite zvučnik. I da pravite nešto zanimljivo. Uradi sam. Ovo treba procveta. I da se ofarba ovo. To da se ofarba, da se sredi i da izgleda kao novo. I to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, lupite taj like. Share, subscribe. Pišite nešto u komentar, vaše mišljenje i vidimo se u neki sledeći video. A do tada veliki pozdrav i ćao. Moram da bežim. Će me udari grom. Evo ga bonus video. Ofarbao sam zvučnici.
Sad je super, ko novo. Spray skuplji od zvučnika.